Zdravo Nigeri, ne, mikrofon mi je u kvaru, jebo sam se u bulju, čačko bulju svom drugaru. Stani, imam neki link ovdje, Dance Hall. Evo sad, čekaj, pre svega. Zdravo, zdravo, zdravo. Ovako, hteo bih da se zahvalim svima što su gledali moj klip o Kikici. Kikici, znači, ne mogu da verujem da imam dva klipa koji traje po 8 minuta i da imam negdje oko 200 view-a. 200 view-a! Ide mi na ovaj mikrofon zato što i onda brate, stvarno a da, Kikica. Hvala vam puno na komentarima i brate, zdravo, idemo sve ispočetka. Zdravo, čekaj, koliko već minut. Zdravo! Znači ovako, došao sam na ideju, jebem ti mikrofon bre! Došao sam na ideju, zdravo, ja, mnogo sam ružan ovako. Zdravo! Dobro, polako, puštam. Zdravo, da li se čujemo? Sad se čujemo, Ovako, došao sam na ideju, hoćete sok? Nećete. Ne, ozbiljno šalim se, ovako. Zdravo svima. I dalje sa vama, Nenad Marinković zvani Gastos. Yeah, motherfucker. Htio bih samo da se zahvalim svima onima. Wow! Provali ovo je. Znači imam ladno kutiju šibica, vidite. Ali najčešća fora što ja tu kutiju čuvam, ne znam ni od kad još. A u toj kutiji, sve što možete da vidite, to je jedna šibica koja je iskorišćena i koja je vraćena u kutiju, jebote, ne mogu da verim da sam toliki debil. Šalim se. Ne, ozbiljno, brete, provali. Čekaj, brete, kao za posle, a? Pa kurat, brete, ne volim. Tako. Znači, nebitno, bacimo. Uuuu, pogodio sam u kantu, brate, Mnogo mi sere, brete, početnička, kakav početnik. Da, dobro, nebitno je, dobro. To je bilo možda sranje neko, ali stvarno sam pogodio u kantu. Majke mi. Trebamo uvod juče, brate, neću. Došao sam na ideju da snimam sebe, to jest mene, to jest, da, sebe, onako, kako bi da vam kažem, pa najviše mi se sviđa Stari Zavet. Stari Zavet. Da, šalim se. Pa da se snimam tako, znate, da izbacujem klipove tako po na 2 dana, 3 dana komad, 2 kile komad, zeci, kao pacovi. Pa pacovi tu ima. Znači, pošto ja sam veliki zaluđenik ovih klipova na YouTube-u i volim da gledam YouTube, ne gledam YouTube samo da bi slušao Ti kraljice moga srca, 2 Galeba Bela, onda Anonimno i one pesme, što se inače stavljaju na Facebooku. Dobro, inače volim Dženana, Acu Lukasa, Džeja, Šabana, Marka Bulata, Luisa, Luis Figo, da, to je fudbaler. Dobro, on živ. Nebitno. I onda sam, mislim, imam ideju da ubacujem klipove onako po klip na svakih 3-4 dana, znate, kad se malo skupe dešavanje u mom životu, pošto vidio sam da sam vam zanimljiv. I ljudi vole da gledaju debilizam. Znači, ja sam taj koji debilizam, tako da vi ćete jednostavno da sedite ovako i da uživate i da slušate šta ja pričam. Ako, brate, nećete, znači, slobodno ko vas jebe, bre, ko ti jebe mamu, brate, ajde napolje, bre, Šabane jedan, brate, hejteru, evo Čiku, brate, kući Čiku kurec. Kure, you're my baby's father, kure, you and no other.
Tako je, brate, prti PG for life, niga. Znači, prošli klip je bio o Kikici. Danas ćete imati premijeru da vidite Kikicu posle toliko dugo. Kad sam izbacio klipa? Nemam pojma. Evo je Kikica, narode! Uuuu! Da, to je ta Kikica, nekada je bila... Ovdje valjda, mamu je. Da, ja, kako sam sladak! Nebitno. I sad je ta Kikica ovdje, znate. Razlog, svi mi pitaju razlog, zar nisam bio dovoljno jasan kad sam rekao da sam morao da isječem Kikicu zbog posla. Isekao sam Kikicu zbog... Upravo, sine. Upravo. Znači uvijek tako, ubacite u prvu, ne može mu treće, brate, šlajfuje. Izvini. Isekao sam je, isekao. K-O. U prevodu isekao. Da li, pitat ćemo naš Milku Canić da li je to tačan odgovor. Dobro veći. Pa da li je to tačan odgovor? Dobro veći. Dobro veći vama Milka, ali da li je to tačan odgovor? Dobro veći. Alo, brate Milka, koju drogu koristiš? Wow, Milka se drogi... Ne, šalim se. Brate, zašto sam iz teme, a? Pa kome jebe? Da. Kikica, da. Opet prva. Skinuo sam je zato što sam morao da idem da, tražio sam, radim ovo u školi, ujebote. 7 minuta nisam ništa rekao. Strašno. Izvinite. Ko zna. Možda sam nešto i rekao. Da, izvini, brate, opušta. Sve svega mikrofon mi ne radi, ne mogu ovako da pričam, da se dovikujem. Ne znam da li će da me čujete. Ne znam ni da li će da me čujete. Moji fanovi moraju mene da čuju. Da. Vidi ga pacove. Isekao sam Kikicu zbog gazde gde radim trenutno. Inače, na poslu je odvratno. Ne mogu da verujem koliko je odvratno, ne mogu. Brate, neću da se foliram. To je već previše. Neću da se foliram, ali na poslu nije baš bilo lijepo kako sam očekivao. Mnogo bilo ružno. Mali kučići šetam od 2 kile komad, od komad kilo. Da, šetam male kučiće. Da, 3 mala buldoga. Znači, restoran se zove Bulldog, nalazi se u Parizu, što je do jaja, nalazi se u kvartu pedera, što uopšte nije do jaja, i moje, imam gazde su mi inače 2 čovjeka koji su inače homoseksualci, da budem precizniji, gejevi! A ja sam inače Srbin, ja mrzim gejeve, znači ne podnosim gejčine, već sam radio sa gejevima, zar mu opet moram? Radit ću klipove svakih 2-3 dana i šta da vam kažem ljudi, pratite me. Mislim da je ovdje i čekaj, ovdje vidite, čekaj, ovdje gore ono žuto, brate, pa to, znači to kad kliknete ili ovdje ili tu, subscribe, pošto je meni na francuskom, sabordon, ne znam nija šta znači. Kliknite to, brate, čisto ćete, ako to kliknete, gledat ćete, brate, imam još, dobro, brate. Nisam lud, samo se malo pravim. Koja lan! Onda ćete, uvijek kad izbacim klip, vidjet ćete, bit ćete obavešteni ako imate nalog na YouTube-u, ali ako nemate, napravite ga, ili ako nemate, idite na Facebook i adujte me Nenad Gastoz Marinković, G-A-S-T-T-O-Z-Z, izbacivat ću klipove, budite uz mene ljudi, ko zna šta će biti na kraju ako ovako dobijem puno gledanosti i čao ljudi, čao!